Na inicijativu Instituta za javno zdravlje Vojvodine od 10. do 20. oktobra ove godine, Institut za javno zdravlje u Zrenjaninu kao regionalna ustanova po prvi put je organizovao festival mentalnog zdravlja za teritoriju Senjobanatskog okruga. Ideja održavanja ovog festivala jeste da se na duži i opširniji način obeleži Svetski dan mentalnog zdravlja 10. oktobar. Tema ovogodišnje manifestacije bila je empatija kao zanimljiva psihološka pojava, odnosno model kako ljudi treba da funkcionišu, ističe doktorka Tanja Nejatnica, psihijatar Novobečanskog doma zdravlja, koja je na festivalu mentalnog zdravlja uzela učešće tokom dva dana i to na dve teme. Jednog dana sam u podružnici lekara Vojvodine održala predavanje na temu da je samopovređivanje suicidalno ponašanje. A drugog dana sam učestvovala na tribini koja je imala zadatak kako da očuvamo mentalno zdravlje. I tu sam govorila o značaju emocionalne pismenosti za lakše prepoznavanje empatije kao jednog važnog fenomena. Tako da smo praktično mojim učešćem, mi iz Doma zdravlja, dali jedan veliki doprinos ovoj manifestaciji i mislim da je značajno eto, da se zna o tome. Ja inače kao psihijatar se zaista trudim da se bavim tom psihijatrijskom, da kažem, prosvetiteljskom ulogom, da pojasnim, približim i objasnim narodu koliko je važno da svoj emotivni život, svoje psihičko stanje prepoznaju i ukoliko imaju bilo kakav problem, da mogu da znaju gde postoje profesionalni, jel tako, radnici koji mogu da im pomognu da se njihovo psihičko stanje, odnosno mentalno zdravlje, čini dobrim. Ono što i dalje prati ovu temu jeste činjenica da briga o sobstvenom mentalnom zdravlju u društvu u velikoj meri predstavlja tabu. To je izuzetno veliki tabu. Da, izuzetno veliki tabu i upravo iz tog razloga sam i uvek voljna da govorim o bilo kojoj temi vezano je za psihijatrijsko, da kažemo, psihijatrijsku paletu. Iskreno se nadam, ove dve teme koje sam ovog puta uzela da razlažem, jedna je bila znači, namenjena lekarima, upravo iz tog razloga što mislim da su oni, bez obzira kojom se granom medicine bave, prva neka stanica gde se ljudi jave i oni su nekako i najkvalifikovaniji da prepoznaju nešto što su mentalni poremećaji. Konkretno tema kojom sam se bavila jeste svojstvena adolescentnom periodu, pa samim tim vrlo značajno da se na vreme prepozna i da se na neki način sugeriše gde treba da se obrate. Ova druga tema je tema koju svakako volim da pričam. Izuzetno je važno da u našoj kulturi, gde je zapravo dugo bilo zabranjeno da osjećamo mnoga osjećanja, je li tako, da ih prepoznajemo, da umemo da ih imenujemo i da na taj način možemo da razumemo osjećanja i ponašanja drugih ljudi, zapravo da budemo empatični u ovom svetu otuđenosti. Tako da, odgovor na vaše pitanje je da, treba još uvek raditi na svemu tome, ali se ja ne predajem. Kada je empatija u pitanju, postaje sve jasnije da je danas nema dovoljno. Šta su osnovni razlozi za to, doktorka Nejatnica objašnjava. A uzroci su prvo što ljudi ne prepoznaju svoje emocije, je li tako? Ako ja ne prepoznajem svoju emociju, kako mogu da prepoznam to što vi manifestujete? Neko je sposoban da svoj emotivni problem definiše, da kaže šta osjeća, ali neko kroz neku neverbalnu komunikaciju ili kroz neko ponašanje pokušava da okolini sugeriše. Ali ako ja ne prepoznajem u nekoj vašoj gestikulaciji šta bi to trebalo da znači, da vam pristupim, vidim da imaš neki problem, da li se osjećaš tužno, da li bih hteo da sa mnom razgovaraš o tome, ja svakako onda, ako to ne prepoznam, ne mogu ni biti empatična osoba. Ne mogu vam prići nastupom da sam spremna da saslušam vaš problem, da vam dozvolim da mi o tome govorite i ukoliko sam kvalifikovana i da vam pomognem. Ali empatija ne mora da bude relacija profesionalac neko sa problemom. Empatija treba da bude vrlina čoveka da ume da razume onog drugog, a da ga pritom ne osuđuje. Znači, empatija ne traži čak ni od nas da se mi uključimo u akciju, ali je čoveku izuzetno važno da zna da postoji neko ko može da razume njegovo trenutno emotivno stanje.
a toga nema. Ljudi se danas vode nekim drugim vrednostnim sistemima, materijalnim i tako dalje, ali to sad već ne bih da komentarišem. Ipak, empatija se i tekako može naučiti i razvijati, naglašava doktorka Nejatnica. Svaka emocija koju čovek osjeća ima neku svoju ulogu i treba da ih znamo. Da li su one negativne ili pozitivne, one nas na nešto pokreću. One nam daju, strah je vrlo neprijatna emocija, ali ako je znamo da je prepoznamo, ako znamo koja je njena uloga, onda ćemo mi biti svesni da taj strah nas pokreće i motiviše da uradimo nešto dobro za nas. Kako treba da se nauče emocije? Pa evo, ja ću da pričam o tome. Mladi ljudi mogu da od svojih pedagoga, psihologa u školi, znači gde nije neka zdravstvena ustanova, dobiju informacije o tome. A ako treba, ja ću pričati o tome. Znači, treba da znamo da je sasvim u redu da smo nekada tužni, da smo nekada besni, da je jako lepo kada smo srećni i da se toga ne stidimo. Znači, sve emocije imaju svoju ulogu da naš mentalni sklop bude dobar i da se mi osjećamo mentalno zdravi. Tamburaški orkestar Novi Bečej održao je 1,5-časovni koncert na sceni Doma kulture, u okviru kog su izveli pesme na srpskom, mađarskom i romskom jeziku. Pomenuti sastav osnovan je pre 3 godine sa ciljem negovanja zvuka tambure i tradicionalne muzike karakteristične za vojvođanske predele. Mi smo ovaj koncert spremili intenzivno jedno mjesec dana i generalna proba nam je bilo na koncu na ovom selu i mislim da je publika zadovoljna jer smo pokušali da sve žanrove tamburaške muzike, pa čak i neke zabavne pesme lansiramo i publika je po meni to jako dobro primila, kao što se moglo videti, publika je bila zadovoljna, čak smo izašli na bis kao orkestra i meni je to veoma drago. Ja moram da kažem da ovo je možda jedan od mojih opuštanih koncerata, jer ipak godine čine svoje i na mladima sve to se. Posle 60 godina treba neko da dođe pa da ovo radi. Ja ću biti tu uvek srcem i dušom u Stamburu uz ovaj orkestar, jer ipak su to moji nekadašnji djaci i evo sada kolege muzičari. Ovu vojvođansku bajku u pratnji osmočlanog orkestra publici su predstavili vokalni solisti Snežana Ronto i Damir Jagarčev. Prvi put sam se pojavila ovako na ovakvoj nekakvoj javnoj sceni, isto tako u amaterskom sastavu, 14. oktobra 1974. godine. Znači, ove godine mi je 49 godina kako se bavim ovakvim amaterskim radom u pevanju i u folkloru, u ostalom i tako to. Ali svejedno, to je nešto, to je velika ljubav, ta pesma mnogo znači čovečevi duši, za neku radost, za nekako raspoloženje, za lepši život i to je to. Sve one lepe trenutke iz mog detinjstva, iz moje mladosti, iz neke davne, da kažem, ajde, naše prošlosti, sad već davne, jer ja sam već poprilično stara, to sve ono vraća u neko lepo i srećnije doba. Sve je bilo slučajno. Da nije bilo Srđana, ne bi ni ja bio u ovoj priči. 3 godine ovde sam. Nadam se da sam uznapredovao i trudit ću se da budem još bolji. Muzika je moj život, volim i obožavam. Iskren da budem, Zvonka nisam voleo nikad, ali jednostavno uz Stojana i uz njegove neke nagoveštaje i tu sam se našao i na svako slušanje Sve sam više voleo i došao sam tu gde sam došao. Muzika je i tamburaši i ovi ljudi divni su i hvala im što su me primili da radim i da budem sa njima. Program je realizovan uz podršku opštine Novi Bečej. U direkciji Republičkog fonda PIO u Beogradu 27. oktobra potpisan je sporazum o saradnji između fonda PIO i Akcionarskog društva za železnički prevoz putnika Srbija Voz. Sporazum su potpisali direktor fonda Relja Ognjenović i vršilac dužnosti generalnog direktora Srbija Voza Ivan Bulajić. Potpisivanjem ovog sporazuma korisnici penzionerske kartice moći će da ostvare 30% popusta prilikom korišćenja usluga Srbija Voza. Ovo je za nas veliki dan jer smo ovim sporazumom dali ozbiljno povoljnije uslove za veliki segment naših putnika,
Onima o kojima vodimo računa, to su penzioneri. Ovaj popust od 30% koji će penzioneri moći da iskoriste kroz svoj program penzionerske kartice predstavlja šansu za njih da svoje dane provedu u obilasku naše zemlje i uživaju u našim vozovima i uslugama koje pružamo, rekao Ivan Bulajić, vršilac dužnosti generalnog direktora Srbija Voza. Direktor fonda PIO, Relja Ognjenović, izrazio zahvalnost direktoru Srbija Voza, koji je prepoznao značaj penzionerske kartice i obezbedio veliki popust za korisnike. Ovo je samo još jedan od dokaza kako država brine o penzionerima, pored konstantnog povećanja penzija, koje se sada dešava iz dva puta godišnje, i pomoći koju ćemo isplatiti krajem novembra od 20.000 dinara, izjavio je direktor fonda. On je istakao da se za penzionersku karticu do sada prijavilo 1.000.000 penzionera i pozvao one koji se još nisu prijavili da to učine, jer predstoji još popusta i iznenađenja. Svim korisnicima penzionerske kartice potpisani sporazum će omogućiti popust od 30% za kupovinu pojedinačnih voznih karata na blagajnama i kartomatijama Srbija Voza, popust od 35% za kupovinu pojedinačnih voznih karata putem interneta, kao i mogućnost kupovine opštih pretplatnih karata na blagajnama Srbija Voza bez posjedovanja SR Plus legitimacije.